I tako počinje još jedan predivan radni dan u rasadniku. Odrastanje izgledalo kao da su svi oko mene bili spori ko puževi. Ajmo ljudi, mrdaj! Samo sam želao da ide malo brže. Kako se samo okanio tog tripa s brzinom? Počni da živi život! Ja imam život? Ali ti si puž, nisi auto. To je u meni. To nije u meni. Ko kaže? Priroda. Majka priroda. DreamWorks animacija. Želeo bih da sam brz. Zamalo čoveče. Šta mi se dešava? Ove godine... Ovo borade je moj srećan dan! Trka je na pomolu! Jesi ti, Malkice, zalutao baštovanski puže? Mislim da imamo počnjivka ovde! Završimo s tim! I treba! Pozor! Ovo dobijam ja! Da! Turbo. Ja bih volao neko cool ime. DreamWorks Turbo. Uskoro u 3D.